Kod mene samo dolaze dobri ljudi. Jer kod mene oni osjećaju moju energiju da ću im ja pomoći. Želim da kažem da što se tiče te iskrenosti, suviša iskrenost smanjuje poštovanje. Mislim da nemamo pravo da kažemo baš čoveku sve ono, zato što postoje različiti ljudi. Nemoguće je da ne možete procijeniti čoveka. Kakav je čovek? Zamislite vi da vam dođe čovek koji je toliko ljubomoran na svoju ženu i vi kažete da se njegova žena... Da ima ljubavnika. A vi pogrešite uz to. A možemo svi od nas ovde pogrešiti. Nije tačno da mi ne možemo pogrešiti. Svako pogreši. Pogreši i hirurg, pogreši i prorok, pogrešite i vi nekad u vašoj temi. Iako ste stručni uvek. Ali, zamislite vi i čovek ode od nas. Ode, uzme pištolj i ubije svoju ženu. A pitanje, mi smo govorili da, a pitanje, ja sam vrlo obazriva, gospođo Jovana, u ovim stvarima o kojima radim. Ja vrlo dobro procijenim šta ću čoveku reći. Ja jesam zato da čoveku treba reći istinu. Ako je bolestan, idi kod lekara. Ako je pod magijom, reći da je pod magijom, a nek se čisti. Ako ga žena vara? Ako ga žena vara, postoji razlog. Ja to ne raspravljam, verujte mi. Ja samo raspravljam na to kad dolaze meni... Pa šta mu kažete? Samo moment, kad meni dođe žena. Samo moment, meni žena kad dođe i kad muž ima ljubavnicu, ja samo gledam segment da li ta ljubavnica radi vrađbine tom njenom mužu, da bi ja spasila taj brak i decu i da ona ne uzima, da ga ne oporuta, što ja kažem, ko senjanka pile. Da mu ne uzme sve pare i da uzima hleb od svoje dece. Eto, u tom slučaju ja ću da kažem istinu. Sve ovo drugo meni je nebitno i nevažno za ovaj moj posao. Vi ste, Vesna, jedna vrlo patrijarhalna proročica. Pa nisam baš, hvala vam puno na tome, ali poštujem brak. I smatram da svako ko je u braku treba da poštuje onog, jer nije sramota rastati se. Ako je ovo, nego ima sve u zadnje vreme mnogo psihopata ima. Verujte mi, mnogo ima. Nemojte meni o tom. Ima ljudi koji su patološki, koji jednostavno idu kod svakog i govore kako i žena vara ili su utripovali sebi u glavu. I sad dođe kod mene, kod Lava, kod Cincovića i mi im kažemo, nije istina. Ali zato odu kod četvrto koji je nestručan i on će to potvrditi, zato što imaju ljudi koji pričaju klijentima, komitentama ono što oni hoće da čuju. Ja, Boga mi, ne znam da im pričam ono što oni će da čuju. Znači, ja ću uvijek reći ono što ja vidim, a ću razmisliti ipak nekad kad je neka teška istina.